ako znamo osnovne stvari o mozgu, kako on funkcioniše, onda ćemo znati kako da ga upotrebimo. Leva polovina mozga se bavi pre svega analizom, bavi se logikom, bavi se apstraktnim simbolima kao što su... I to ne može da se zaboravi. Ali ako ide ono bubanje, bez slika, ponovit ćete 100 puta, zapamtit ćete, ali preksutra, kako ono beše, ne mogu da se setim. Nije istučiti fiziku i engleski jezik. Jer su različite discipline i informacije se na različiti način i predstavljaju. Onda zaista nikada ne možete da zaboravite. Moje ime je Ivan Kosogor, a sa mnom je danas Branislav Maričić, osnivač izdavačke kuće Finesa i instruktor programa razvoja intelektualnih sposobnosti po principima Tonija Buzana. U podcastu koji sledi naučit ćete kako da učite sa lakoćom, kako da zapamtite sve ono što pročitate i kako funkcioniše naš mozak. Ja nisam do sada znao da mi zapravo sami sabotiramo naš mozak davajući mu neke instrukcije koje mu zapravo ne znače mnogo toga. I kroz ovaj razgovor sam naučio kako treba da kada čitam da vodim beleške, kako treba da pristupam određenom gradivu i kako da učim sa razumevanjem i sa lakoćom. Kao što znate, svi kada smo bili mali obožavali smo da se igramo, obožavali smo da maštamo. Međutim, kada smo odrasli, kada smo krenuli da čitamo neku ozbiljniju literaturu i mi smo se uozbiljili i samim tim smo malo zbunili naš mozak. Saznaćete u podcastu koji sledi kako da naučite da ponovo kroz maštu i igru i zabavu spremite da li prezentaciju za neki poslovni sastanak, da li za neki ispit koji vas čeka ili jednostavno ako ste neko kao ja ko voli mnogo da čita, kako da sve ono što konzumirate tokom jedne nedelje ili tokom jedne godine, kako da zapamtite. Uživajte u podcastu koji sledi. Ivan Kosogor podcast. Pričamo o lakom, brzom i kreativnom učenju i ja sada ne mogu da se ne pitam gde ste bili pre 15 godina kada sam ja krenuo da učim, šalim se, ali stvarno je zanimljivo da nas niko, ja ću sad i krenuti od ankete koja je sprovedena u knjizi Toni Buzan o koristite obe hemisfere mozga, pričat ćemo o svemu tome, ali moram da pročitam ova pitanja koje su mene baš sam se zapitao da li je moguće da je ovakvo stanje. Ovo je bukvalno stanje. Dakle, na pitanje da li ste u školi učili o mozgu i o tome kako bi vam razumevanje njegovog funkcionisanja moglo pomoći pri učenju, pamćenju i razmišljenju, učenici su odgovorili da ih niko nije učio. Kada su ih pitali da li ste učili bilo šta o načinu funkcionisanja vaše memorije, učenici su govorili ne. Da li ste učili bilo šta o tome kako funkcionišu vaše oči kada čitate i kako biste to znanje mogli da upotrebite za vlastiti prosperitet, učenici su odgovorili ne. I niz pitanja gde nas zapravo niko u školi nije naučio kako da učimo, ali ono što smo svi slušali sve vreme studiranja i učenja jeste sedi da učiš, sedi da zagreš stolicu, odvoj nekoliko sati, uči, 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 a niko ne kaže, ej, kako se uči? Ovo je pravilan način. Zato mi je drago da danas pričamo, jer mislim da je ovo veština koja menja život kao osnov svega. Mi bukvalno u svakom trenutku učimo sve o svetu oko nas. A kada čitamo knjige, kada slušamo neke lekcije i tako dalje, ako ne zapamtimo to što smo naučili, onda je to uzaludno potrošeno vreme, koje je frustrirajuće kada se kaže tako, zato što zamislite koliko je neko knjiga pročitao, on možda nije zapamtio ni 1%, zato što nije učio na pravi način. Tako da, neizmerno sam srećan što pričamo o ovoj temi, jedva čekam da naučim mnoštvo od vas i da zapamtim to što sam naučio. Hvala. Tako je, potpuno ste u pravu. Toni Buzan, britanski naučnik, je jedan od najvećih svetskih eksperata u oblasti teorije i prakse učenja i primetio je još kao osnovac da ga niko nije učio kako da efikasno sa lakoćom i zadovoljstvom uči i većinu njegovih drugova i drugarica u osnovnoj školi. Retki su oni koji su imali privilegiju da ih uče kako se efikasno sa lakoćom i zadovoljstvom uči, a onda da im serviraju predmete kao što su maternji jezik, strani jezik, matematika, priroda i društvo i tako dalje, i kako rastemo ti
predmeti imaju sve više strana i sve više takvih predmeta dobijamo, istoriju, geografiju, psihologiju, drugi strani jezik i tome slično. Kad pređem u gimnaziju, opet neki novi predmeti, pa čovjek kad krene da studira neki fakultet, opet neki novi predmeti i tome slično. Znači, celog života treba da učimo, ali ono što je najvažnije, to je da treba da naučimo pre svega kako se uči. Jer mi rođenjem nismo dobili uputstvo za upotrebu našeg mozga. Ono što želim da istaknem i što je izuzetno važno, to je da u glavi imamo jedan super biokompjuter mozak koji može apsolutno sve. I kada čujete jednu takvu izjavu, onda ne poverujete u njemu, imajući u vidu svoje iskustvo. Nikako da naučimo onu formulu iz fizike ili matematike, nikako da naučimo onu definiciju, pa i kad nekako naučim ja to zaboravim, pa lekcije opet koliko vremena i energije potrošim, uložim u svoj rad, a rezultat može biti trenutno i odličan da dobijem peticu, ali ako me neko pita posle mjesec dana to isto gradivo, možda ću dobiti jedinicu. Kao što ste vi napomenuli, zapamtim ali zaboravim. E, ako naučimo kako da koristimo svoj mozak na pravi način, tada ćemo sve moći da zaboravimo i svega da se setimo. Evo, još malo pa će biti i matura za neke učenike. Tako. Da li je mala matura ili velika matura, sasvim je sve jedno, ali šta oni moraju da rade? Ako je to osmi razred osnovne škole ili četvrti razred srednje škole, oni moraju gotovo godinu dana se pripremaju za taj ispit, a to su inače ranije učili sve u toku osnovne, odnosno srednje škole, ali su mnogo toga zaboravili pa moraju ponovo da uče. Znači, da ne bismo pet puta učili jednu te istu stvar, bolje da naučimo kako da efikasno sa lakoćom i zadovoljstvom učimo, a onda jednostavno sve to ostaje u glavi zapisano, to možemo da proverimo prisjećanjem i upotrebom, što je najvažnije. Znači, da upotrebimo sve te informacije na pravi način i da imamo željeni rezultat, odnosno znanje. Zašto, recimo, učenici gube tu radost saznavanja koju su imali u predškolskom periodu već negde oko petog razreda osnovne škole? E, upravo zato što školski sistem nije prilagođen, da tako kažemo, svakom pojedincu, jer neko je nadprosečno inteligentan, neko je u proseku, neko je možda malo ispod prosega. Ima i ljudi koji su izuzetno inteligentni, ali im je potrebno malo više vremena da savladaju određene nastavne jedinice. Ali kad jednom savladaju, onda sve znaju. E, stvar je u tome da je školski sistem krut i postavljen je odavno i gotovo ništa se ne menja. Sve se izuzetno promenilo. Ako pogledate automobil kako izgledao pre 50 godina, kako izgleda danas, ili telefon, nekad smo imali onaj Bellov čuveni telefon, a sada imamo mobilne telefone koji su najmanje telefoni. To su i kompjuteri, kamere i šta god hoćete. Znači, sve se menja i napreduje, a obrazovni sistem vrlo malo se promenio, gotovo nikako. Ono što je veoma važno, to je da znamo, kao što sam već jednom i rekao, imamo u glavi jedan super biokompjuter mozak, imamo kao deca tu radost saznavanja, ne kaže se bez razloga radoznao, deca su radoznala, tako, imaju radost saznavanja, ili su znatiželjna, deca su znatiželjna, znači željna znanja, znatiželjna, željna znanja. U predškolskom periodu smo naučili izuzetno mnogo u ovom svetu oko nas. U tih prvih 6 godina ili 7 godina naučili smo zaista mnogo. Zašto smo lako učili? Zato što smo učili kroz igru, nismo imali nikakve rokove, moraš, Branislave, do sutra da naučiš kako se vezuju pertle, inače dobijaš jedinicu. Tako, ponavljaš razred i tome slično, kao što je recimo u školi slično. Tako. Znači, nismo imali nikakve rokove, možemo naučiti za 3 dana, možemo za 5, za 10 i tako dalje. Na taj način je postavljen obrazovni sistem u Finskoj i ne kaže se bez razloga da imaju najbolji obrazovni sistem na svetu.
Interesantno je da je jedna naša delegacija pre skoro 20 godina išla u Finsku da vide kako njihova deca uče, kakva je to njihova metodologija efikasnog i ubrzanog učenja i održavanja te radosti saznanja i u osnovnoj i srednjoj školi i na fakultetu. I bili su tamo, sve su to videli, sve su zapisali, ali nismo ništa od toga primenili. Kad su se ljudi vratili sa tog studijskog putovanja, ostalo je u našem obrazovnom sistemu gotovo sve isto. Znači, retki su oni koji imaju privilegiju da ih prvo nauče kako da efikasno sa lakoćem i zadovoljstvom uče, a onda da im serviraju predmete kao što su oni u školi. A kad ste rekli ovo za decu, Toni Buzan baš u ovoj knjizi piše o tome da dete, kako je zapravo fascinantno da sa samo dve godine može da nauči jezik, i on kaže kao stavite sebe u situaciju da sada slušate neki novi jezik i da ne razumete značenja, ali da odjednom progovorite taj jezik, da ispovezujete sve, koliko je moćan zapravo mozak, koliko su deca, koliko mogu da nauče zapravo, da mogu nauči nekoliko jezika do 5-6 godine, ukoliko se radi sa njima. A šta mislim, sad s jedne strane postoji ta uštogljenost našeg obrazovnog sistema koji sve tretira na isti način i ima ona super metafora, ne znam da li ste čuli, da je obrazovni sistem kao da ribu želimo da učimo da leti, a pticu da pliva, i prosto mora biti prilagođeniji ljudima, ne može se sa svakim isto, ali sa druge strane, sa naših fakulteta izlaze jedni od najvećih stručnjaka na svetu i naši ljudi su jako cenjeni svuda u svetu što se tiče medicine, ostalih nekih struka, elektroprogrameri i tako dalje. Tako da, očigledno da daje rezultate. Ono što se meni dopalo u ideji kada smo pričali o svemu ovome jeste što do tih rezultata može da se dođe na mnogo lakši način. Da to ne mora da bude patnje, da to ne mora da bude učenje mi je napor, da ne mora da bude stresno, već da mogu, kao što ste rekli, da mogu da se igram i da mogu da zapamtim dugoročno nešto. Kako? Šta je to pravi način učenja? Koji je to pravi put da pročitamo, naučimo, zapamtimo i primenimo informacije do kojih dolazimo? Pa upravo kao odgovor na jedno od postavljenih pitanja u knjizi Tonija Buzana Koristite obe hemisfere mozga, kako da koristimo svoj mozak na najbolji mogući način. Stvari u tome, kao što sam već rekao, da rođenjem nismo dobili uputstvo za upotrebu mozga. Vi kad kupite peglu dobijete uputstvo za upotrebu pegle ili veš mašinu dobijete uputstvo za upotrebu veš mašine i tome slično. Ali uputstvo za upotrebu ljudskog mozga, savršenog biokompjutera, nismo dobili rođenje. Znači, treba neko da nas uputi. Tako. Stvari u tome da je nauka davno otkrila, čak i antički Grci su to otkrili, ali sad je naučno potvrđeno, da imamo super biokompjuter mozak koji može apsolutno sve, ali treba da naučimo kako on funkcioniše. Jednostavno rečeno, mozak ima dva dela, levu i desnu polovinu mozga. I ima još mnogo tih delova, ali hajde da se zadržimo na ovome što je vrlo jednostavno. Leva polovina mozga se bavi pre svega analizom, bavi se logikom, bavi se apstraktnim simbolima kao što su slova, cifre i ostali apstraktni simboli. Zatim se bavi linearnošću, odnosno predstavljanjem bilo čega u dve dimenzije. Linearno pisanje, znači s leva na desno ili s desna u levo, zavisi da li smo Arapi ili smo ovde u Evropi, sasvim je sve jedno, ili kao Kinezi, Japanci od ozgo na dole, ali ta linearna forma je zadržana. Tako. I pored toga, desna polovina mozga se bavi nekim drugim poslovima. Ona najviše voli da mašta. A mašta je vezana za slike, za filmove, znači mentalne slike i mentalne filmove. Zatim voli boje. Leva polovina mozga ne razlikuje boje. Za nju je figurativno rečeno sve sivo, da kažemo. Znači desna polovina mozga razlikuje boje.
Zatim razlikuje razne ritmove. Desna polovina mozga je nadarena, da tako kažemo, za muziku, za ples, za sportovi i tako dalje, znači ritam, kretanje. Zatim za sagledavanje kompletne slike, kako se to sad govori, gestalt, to je reč nemačkog jezika koja je usvojena gotovo u svim jezicima sveta. Znači, to je sagledavanje cele slike kada nemate sve delove informacije. Znači, ako naučite samo ključne reči iz neke lekcije, redosled ključnih reči, vi ćete moći da rekonstruišete celu lekciju. Znači, i trodimenzionalno poimanje prostora, sebe u snalaženju u prostoru i snalaženje tokom proteklog vremena. E sad, o čemu se konkretno radi? Ako koristimo obe polovine mozga podjednako, znači sinhronizovano ih koristimo, onda smo intelektualno najjači. Svakoj polovini mozga treba dati njen deo kolača. O čemu se konkretno radi? Evo, primjer. Vaše prezime je Kosogor. I treba zapamtiti, malo neobično prezime za naše krajeve, tu su neki Jovanovići, Nikolići i tako dalje, njih ima najviše, ali kako zapamtiti ime, odnosno prezime u ovom slučaju, a može biti naziv nekog jezera, grada, države, bilo čega. Zadržimo se na Kosogor, mislim da je ovo jako važna lekcija za sve koji slušaju. Svi maše moje prezime. Leva polovina mozga ima svoj deo informacije, ili je čula to Kosogor, ili je pročitala, negde piše Kosogor. Znači, leva polovina vidi slova ili čuje, da kažemo, glasove, a slova su reprezenti glasova, grafički simboli. Tako. I ona tu može samo da napravi jednu dobru analizu i da donese neki logički zaključak. Naprimjer, ja sam analizirao vaše prezime i mi kažemo Koso, je li tako? Nešto nije ravno, nego je Koso, je li tako? A Gor? Pa ako dodam samo jedno slovo, bit će Gora. Znači, kao Kosina na nekoj gori, Koso Gor, je li tako? Sad sam već dao značenje delu prezimen, jednom i drugom delu, je li tako? E sad, stvaram polako slike, imam sliku Gora, je li tako? I Kosinu, i sad treba da dodam vas, jer to je vaše prezime, nije moje prezime. Tako. Vidim vas kako se penjete uzbrdo, recimo tom Kosom Gorom, a to radi desna polovina mozga pomoću imaginacije, pomoću mašte. Tako. I na taj način sam i desnoj polovini mozga dao kretanje, znači penjete se gore, sagledali smo kompletnu sliku, imamo mentalnu sliku i mentalni film koji povezuje te delove vašeg prezime sa vašim likom, sa Gorom, tako, i sa tom Kosinom. I onda je to zapamćeno. Znači, obe polovine mozga imaju svoju hranu, svoj deo kolača. Tako. Levo je potrebna analiza, logika, slova, brojevi i tako dalje. Desno su potrebne slike, kretanje, ritam tako, i sagledavanje kompletne slike. I kad se na taj način nauči jedan podatak, a možemo ih naučiti koliko god hoćete, onda nema nikakvih problema. Georgi Lozanov, bugarski naučnik, je učio svoje učenike tehnikama da nauče 200 reči stranog jezika dnevno. Sad kad nekom ja to kažem, on kaže to je nemoguće. Ja kažem, hajde da krenemo od jedne dnevno, pa ćemo za godinu dana imati 365 novih reči. Ili dve dnevno, to je 730, ako nije prestupna godina, onda imamo dve više. Tako. I, a kako da učimo? Upravo tako, da svako od polovina mozga, i levo i desno, damo njenu, po znacima navoda, hranu. Evo, konkretno, veliki broj ljudi koji studiraju medicinu, oni moraju dobro da znaju latinski. Mi kažemo pazušna jama, a na latinskom oni moraju na ispitu da kažu fos axillaris. Tako. Ili ova kost, ovde je ključna kost, ali ona na ispitu iz anatomije mora da kaže klavikula. Kako sad zapamtim klavikula? Opet mi je to malo strano. Ali nema veze. Klavir, ono, klavikula,
klavir kula. I sad vidim sebe kako nosim jedan klavir, to moja mašta može svašta, tako. Mislim, klavir je težak, izuzetno težak, ali moja mašta može svašta. Znači, idem, nosim jedan klavir, a tu mi je žulja, da kažemo, ona ivica jedna klavira, tako, baš na ključnoj kosti, i nosim gore na vrh kule, recimo, to je neki svetionik, da bih mogao da sviram i da uočavam da li nailazi neki brod i da li sve funkcioniše u svetioniku, tako, da li ono rotacijono svetlo radi i tako dalje. I tako sam ja oživeo nešto što na prvi pogled ne deluje uopšte živahno. Ali to klavir kula, ako sam ja to smislio, moj mozak znaće da je ono R višak, odbacit će on to i ostaće klavikula. Ali što se tiče onih koji uče biologiju, to je mnogo zahtevniji posao. Jer oni koji uče medicinu, oni uče samo ljudsko telo, anatomiju, fiziologiju i sve ostalo što ide uz to. A oni koji uče biologiju, oni uče o svim biljkama, o njihovim delovima, o svim životinjama, o njihovim delovima i sve je to na latinskom. Recimo, Armoracija rusticana. Dve reči, a to se na našem jeziku kaže jednostavno, ren. Tri slova. Ali on mora da zna Armoracija rusticana. Kako sad to zapamtiti? E sad, stvar je u tome da treba krenuti sa razvijanjem svoje mašte i lako zapamtiti. Kako? Opet dajući desnoj polovini mozga njen deo kolača, odnosno njenu hranu. Sad to Armoracija na prvi pogled ne podsjeća ni na koga. Ali, ako zna malo englesku, arm je ruka. Racija kao policijska, da kažemo, intervencija, negde intervenišu iz nekog razloga, tako? Pa rusticana. E sad, rusticana, to je rus, a ticana to mi je kao neka tikvana. Slično. Pa neki, hajde sad zamislim, kao neki Rus koji je, inače mi to obično kažemo tikvan, ako nije baš mnogo inteligentan, je ukrao ren na pijaci, stavio pod ruku arm i beži. I policija, racija i uhvate ga. Znači da bih povezao to ren, tako, stavio sam ga pod mišku, pod ruku, tako, i bežim. I zašto racija? Baš zato jure lopova. I kog lopova? Nekog Rusa koji nije baš toliko inteligentan, nego tako kaže narod, tikvan. I tako zapamtite. Mislim da ću zauvek zapamtiti Armacija rusticana. Rusticana. Da, rustika, da. Armacija rusticana. Armoracija, rusticana. Armoracija, rusticana. Mislim da ću to zauvek zapamtiti. Zašto da ne? Ali pazite, ja sam sada servirao vama i svima koji će ovo gledati i slušati informaciju. Ali kad vaš mozak tako nešto smisli, da smisao, da slike, onda zaista nikada ne možete da zaboravite. Recimo, učimo reči stranog jezika. Mi kažemo mačka, Englezi kažu cat. Mi nemamo reč cat, ali imamo neke reči koji sadrže to cat. Tako. Recimo kačket. Kačket. Tako. Pa sad smo usvojili, niko ne kaže više samo poslag, prodavnica, mešovite robe, nego kažemo market za to. Idemo market. Pa onda paket. Pa one poslastice, deca to vole, kitket. E sad, kakve to sve veze ima? Pa ja mogu da smislim jedan mentalni film, da povežem mačku sa pojmom cat, tako što ću zamisliti jednu mačku kako je krenula u market, ali pre nego što je krenula, stavila je catch cat na glavu, krenula je u market, uzela korpu, tamo je kupila jedan reket, kupila je ceo jedan paket poslastica Kit Kat. Platila, došla kući, sela je na parket,
tako, otvorila paket i jela Kit Kat. Zatim je ponovo stavila kač ket na glavu, uzela reket i krenula na trening tenisa. I tako sam povezao mačku sa pojmom ket. I to ne možete da zaboravite. Odnosno, onaj čiji je mozak smislio tu, kako kažu deca, otkačenu, blesavu, neobičnu priču, a sve što je neobično, to se lako pamti, onda to nikad ne možete zaboraviti. Evo, u jednom trenutku trebalo je da zapamtim jednu finsku složenicu koja ima više od 60 slova i sad pitaju me mnogi kako si ti to mogao da zapamtiš. Govori se o složenici Lento konoe sui kuturbino motoria pu mekaniko aliopserio pilos. I brže to izgovorim nego Finci. I sad kaže, kako si mogao tako nešto da zapamtiš? Pa ništa, ja sam podelio tu složenicu na delove. Lento, to je kao neka lento. Kone, to su ikone bez i. Onda suiku, tu je moja mašta radila malo više, sui kao od Švajcarska, suis, je li tako? HK je hokejaški klub, da bi bilo suiku. Turbino, dobro, turbina, motorio, pumeka, kao pume, meka. Zajedno, meka, puma, kao pumeka, niko, to je naša reč, niko, tako? Znači, pomeka niko, serio pilas. Serio kao serija i pilas, drugačije se testera, kaže pila. I na njoj je slovo S, ona čuvena nemačka firma, ona Stihl. Stihl se izgovara, ali S je na početku, Stihl se piše. Tako. I tako malo po malo, znači, razdvojio sam jednu reč koja ima 66 slova i još više ih ima u pisanoj formi, nego kad se čuje, da kažemo, glasova. I zapamtio. I ne samo to, nego i mnogo što šta. Bilo šta možete zapamtiti na taj način, ali morate dati i levoj i desnoj polovini mozga njen deo informacije i kad se to spoji zajedno, onda to nikad ne može da se zaboravi. Koji su to onda alati? Sad mi se ovako deluje, ja sam i čitao pre nego što smo krenuli da pričamo, čitao sam knjigu, došao sam negde do skoro više od pola i neke stvari već sad mogu da prepoznam da se daje značenja određenim rečima, da se biraju ključne reči koje će naš možda zapamtiti, ne obične ključne reči koje nas neće asocirati i tako dalje. Ali sa kojim alatima se uopšte kreće u kreativno učenje? Ovo je sad super za neki niz ili za neke strane reči koje hoćemo da naučim, pa im ja dajem simbole. Ali šta ako ja recimo ispred sebe imam lekciju, ne znam, od 200 strana i sada treba da savladam to gradivo, ali ne samo da ga pročitam, što je otprilike najduži zadatak što se tiče vremena, pretpostavljam, ali je najlakši zadatak, jer ja treba to i da zapamtim i da ja to znam da objasnim. Znači, kako taj proces od onog sedim, zagrevam stolicu nekoliko dana, to kasnije odgovaram onako kako se to kampanjski kaže, odgovaram nabubano, ispričam i posle 5 dana zaboravim. Znači, koja je alternativa tom sistemu? Šta je zapravo kreativno učenje? E, stvar je u tome da smo mi svi kao deca imali razvijenu maštu. Šta smo najviše voljeli da radimo u životu? I šta volimo da radimo i kao odrasli ljudi? Najviše volimo da maštamo. Je li tako? Ja sad u svojoj mašti mogu da budem, tako kažem, na nekom ostrvu, da uživam na suncu, da se kupam i tako dalje. Ne samo ja, nego svako od nas to može da zamisli, je li tako? I to je zanimljivo za naš mozak. I mozak najviše voli da mašta. Međutim, ta naša prirodna, da kažemo, ugrađena mašta u naš mozak, može da smeta prilikom učenja. Zato ljudi počnu da uče i posle 5 minuta, ja kako je lepo, moje društvo sada uživa tamo negde na nekom izletu, a ja sedim, znojim se i učim. Znači, čim mozgu nešto nije zanimljivo, on počne da mašta. I onda nas odvoji od knjige. Mi smo fizički za stolom, knjiga je ispred nas, ali smo mi u mislima na nekom drugom mestu. E, upravo ovaj sistem efikasnog, ubrzanog i kreativnog učenja podrazumeva
da naučimo kako da koristimo našu kreativnu maštu u cilju savladavanja gradiva i sticanja novih znanja i veština. Da se vratimo u onaj predškolski period kad smo uživali u saznavanju. Kako? E upravo koristeći svoju bujnu maštu. Ali ne na bilo čemu, nego na tom gradivu. Vi ste pomenuli lekciju od 200 strana, ali mislim da je to malo preterano za jednu lekciju. Ali hajde da kažemo, iako ima lekcija 200 strana. Ja sam mislio kao ispit. Da. Ne bude sad jedna lekcija u pravu. Nije problem uopšte. Ima i toga, da tako kažem. Ali, stvari u tome da treba da se zapitamo, evo, pitanje je, kako je najlakše pojesti slona? Znate. Jesti ga 300 dana pomalo. Tako je. Ako je znači ovo... zaloga i po zaloga. Okay, okay. Isto kao što jedemo kiflu, recimo, za doručak. Kako jedemo kiflu? Strpamo celu kiflu i progutamo? Ne. Nego jednostavno, šta, odgrizemo deo kifle, pa žvaće, usitnjavamo, dobro usitnjavamo taj deo kifle dok ne postanu kao zrnca, tako, pa se to još okupa lepo pljuvačkom, tako je naš sistem i napravljen, tako, luči se pljuvačka da tako kažemo, da to postane glatko, da možemo da progutamo i da to dođe do naših želuca tamo gde treba. I isto to treba da uradimo, samo figurativno rečeno, kad želimo nešto da zapamtimo. Znači, treba informacije da razdvojimo, znači tih 200 strana ćemo razdvojiti na određene, recimo, delove. Pa te delove u deliće. Kažemo, tih 200 strana može se razdvojiti na, da kažemo, 10 delova. Po 20 strana. Pa tih 20 strana prvih na 10 delova će biti po 2 strane. Pa onda opet na 2, jedna strana. Pa onda kada gledamo lekciju još, da kažemo, u mikro detalje, to će biti pasus po pasus. Tako. Pa ćemo savladavati pasus po pasus, a u okviru svakog pasusa imamo nekoliko rečenica. Pa ako je izuzetno dugačka rečenica, po broju reči mislim, onda i tu rečenicu delimo kao ono malo pre lento kone suviku, da ne pominjem opet celu služenicu. Znači, rečenicu po rečenicu. A rečenica je sastavljena od reči, međutim, te reči nisu sve podjednako važne. Najvažnije, takozvane ključne reči su imenice, glagoli, imenicu upotpunjuju pridevi, a glagole upotpunjuju prilozi. Tu su naravno i zamenice, zamenica ni u jednom jeziku nema mnogo, tako, ima i desetak, negde manje, negde malo više, ali u svakom slučaju to su te takozvane ključne reči i većina ključnih reči imaju svoju sliku. Kad kažemo čaša, nama se automatski u desnoj polovini mozga pojavi neka čaša, tako. Nije važno koja je. Ali ako kažem staklena čaša, aha, to je pride plus imenica, to je opet jedna ključna reč, znam da je ta čaša napravljena od stakla. Tako. Pa plava staklena čaša, aha, to je još konkretnije, znači imam dva prideva plus imenica, ali to je jedna ključna reč koja tačno objašnjava jedan pojam. I imam sliku. E sad će neko da se pita, a šta ćemo sa... recimo nekim apstraktnim imenicama koje nemaju sliku. Kažete osobina. To je imenica, ali nema sliku u desnoj polovini mozga. E upravo tu sad nastaje zabava. Kako da stvorim sliku kao i od onog maločas ket ili lento kone suiku turbinu motorije i tako dalje. E, upravo kad počnemo to da radimo, da pravimo takozvane rebuse, i te rebuse da oslikavamo, e onda ćemo početi ponovo da uživamo u učenju. Onda to postaje zabava. To više nije ono klasično učenje, nego postaje zabava. Čim postaje zabava, mi želimo toga još više i više. Na dobroj žurci ostajem celu noć i sve vreme se zabavlja. A ne mogu 10 minuta
da budem koncentrisan kad treba da učim neku lekciju, školsku lekciju, na primjer. U čemu je stvar? Pa zato što se tamo zabavljam, a ovo me ne zabavlja. Ali kad počnem time da se zabavljam, onda učenje postaje zabava i onda, što je najvažnije, dolazi do gladi za znanjem. Čovjek postaje gladan znanja, uči u školi recimo dva strana jezika, može, sam počne da uče treći. Neko studira elektrotehniku, sam se zainteresuje za recimo fiziologiju. Pa to se uči na medicinskom fakultetu, pa nema veze. Mene to zanima, ili anatomiju, ili počne da ga zanima filozofija, počne da čita nešto od Platona recimo. Iako to nema veze sa onim što on studira. A on je tamo koji studira filozofiju, on se zainteresuje elektrotehniku ili za mašinstvo i tako dalje. Znači čovjek postaje gladan znanja i onda grabi sa svih izvora koje njega u tom trenutku zanimaju. E to je cilj efikasnog, ubrzanog kreativnog učenja. Da zaposlimo svoju kreativnu maštu na sticanju znanja i da postanemo gladni znanja. I onda su problemi rešeni. Uz pravilnu upotrebu mozga, kako treba, koristeći obe polovine mozga, a to se spontano dešava deci do 12. godine starosti, kako je nauka otkrila, a kasnije, nažalost, ta desna polovina mozga biva sve više i više zanemarena u odnosu na razvijanje sposobnosti leve polovine mozga, upravo zbog načina prenošenja informacija putem žive reči nastavnika ili putem literature iz koje učimo. Ako smo sada osmislili te ključne reči, pronašli smo, upotrebili smo maštu da ih zapamtimo, dali smo je kretanje, dali smo je značaj, uposlili smo obe hemisfere. Šta se dešava? Ok, ja sam sada zapamtio ključnu reč u jednom pasusu. Da li ja na osnovu te ključne reči, ceo pasus mi se vraća poput asocijacija, kao što kažete staklena čaša, pa sam ja pomislio na neku staklenu čašu koja je meni asocijacija, vi ste pomislili na neku drugu staklenu, neki drugi oblik, pretpostavljam, i tako dalje. Šta onda radim sa tim? Ok, zabavno mi je, zapamtio sam najvažniju reč iz ovog pasusa, ali ja imam još 200 strana, uzet ćemo i dalje taj primjer koji nije toliko realan, ali je dovoljno izazovan da za slušanje i za praćenje. Šta onda radim sa tim? Ok, znači zapamtio sam, imam ključnu reč, kako to povezujem sa tim da to znam i dalje posle mjesec dana i duže? Stvar je u tome da u svakoj rečenici mi imamo ključne reči. Negde manje, negde više. U svakom pasusu, naravno, još više. Stvar je u tome da kada oslikamo ključne reči, mi u svakom tekstu imamo i scenario. Ta lekcija govori o nečemu. Tako, imamo scenario. Poređane su rečenice u pasuse, pasusi su poređani jedan ispod drugog, tako, i sve to ide nekim svojim tokom. Ali kada sve to na neki način oslikamo, zapamtimo ključne reči i zapamtimo redosled ključnih reči, mi ćemo moći da se setimo svake lekcije, ne samo od početka do kraja, nego od sredine ka početku i kraju ili od kraja ka početku. Zato što smo napravili ceo jedan mentalni film lekcije. E, to je ono što je najvažnije. Znači, upotreba desne polovine mozga i upotreba mentalnih slika i mentalnih filmova, jer je nauka također potvrdila kroz rezultate istraživanja da desna polovina mozga pamti. Leva ne pamti, ona se ne bavi tim poslom. Oni koji bubaju uče na pamet, oni probaju da stave, da kažemo, informacije tamo gde im nije mesto, koristeći levu polovinu mozga. Relativna efikasnost kumuliranih komunikacijskih supstrata bazira se na funkcionalnoj relaciji između apsolutnog kapaciteta recipijenta i kvantitativnog tezaurusa plasiranih informacija. Ja od definicija iz marketinga pola reči ne razumem. Pa onda krenem, pročitao sam to, ne razumem ništa. Ili je rekao profesor na predavanju, upravo izrekao kao ja, maločas, i kaže, to mi morate znati na ispitu. Zapišite. Ja zapišem,
ništa nisam zapamtio, dođem kući i krenem. Relativna efikasnost kumuliranih komunikacijskih supstrata, pa kao parče. Relativna efikasnost kumuliranih komunikacijskih supstrata bazira se na, pa onda opet od početka i tako dalje, nekako dođem do kraja. Ura, naučio sam. Sutra ujutru, kako beš ona definicija, o čemu ona govori? Relativna, nešto relativna, sad ću da pogledam, imam zapisano, recimo imam i u knjizi. Imam zapisano na ruci. E, to je učenje, to je bubanje, učenje levom polovinom mozga. Znači, smještate informacije tamo gde im nije mesto. Ali kada biste oslikali tu definiciju, preveli nepoznate reči na maternji jezik, recimo veliki broj ljudi ne zna, nisam ni ja znao u jednom periodu svog života šta znači tezaurus. Mogu da zapamtim reč opet pomoću slika, ali ne znam šta znači. Tezaurus je u stvari skup mojih blaga u okviru jedne, da kažemo, discipline. Znači, moje blago, recimo, u znanju engleskog jezika su reči koje znam. I da napišem, izgovorim i šta znači. Recimo da je to 713 reči, znam u okviru engleskog jezika. Dajem kao primjer. To je moj tezaurus. Neko ima tezaurus u zlatu. Obično žene imaju nakit, tako dalje, malo više. Doduše ima i muškaraca koji se sada kite na razne načine. Zlato, srebro i drago kamenje, to je njihov tezaurus. Ali imaju i evriće, dolare i ne znam šta, to je njihov tezaurus, da kažemo, blaga, materijalnog blaga. E, i onda kad prevedete sve te reči na maternji jezik, sada imate sliku o čemu govori ta definicija. Onda zapamtite u izvornoj formi, a posle zapamtite i u onoj formi koju traži nastavnik na ispitu. Vi recimo u svojoj formi prevedenu kažete na ispitu, a kaže ne, ne kolega, ne tako kako ste vi rekli, nego kako sam ja napisao u udžbeniku. Ne može drugačije. Ili ste pali na ispitu i kod mene nećete položiti. Ima nažalost i takvih, ali ima i onih izuzetnih profesora, nastavnika koji će uvažiti i vašu definiciju, ali da ima smisla. Tako. Vi ste iskazali svojim rečima, ali da ima smisla. Da je svaka ključna reč na svom mestu i nema nikakvih problema. Ja se divim takvim nastavnicima. Ja sam imao nastavnika više matematike na tehničkom fakultetu koji je znao nama studentima da predaje višu matematiku. Ono, imaš jednu jabuku i još jednu jabuku. To su dve jabuke. Znači, na taj način čovjek nama objašnjavao i višu matematiku. Pa onda mnogi kažu matematika je bauk. Ma nije bauk. Mi pravimo od nje bauk. Matematika je divna, egzaktna nauka. I matematika je svuda oko nas. Pet, je tako? Pet, to je 10. Pa na stopalima opet, 5+5, to je 10. Tako, dve ruke, dve noge, dva oka i tome slično. I mi smo matematika. Pa koliko je oko, toliko je razmak između očiju, pa drugo oko, pa uši. Ako je to proporcionalno, kod nekih i nažalost ne, nije proporcionalno, ali recimo uho, ako je proporcionalno, uho je kao i nos. Pa onda imate ovaj odnos, čelo, nos i ovaj deo. Može biti identičan, maltene u milimetar. Znači, svuda je matematika i mi smo matematika na neki. Pa imamo 32 zuba, do duše stariji ljudi imaju manje. Ali prvo smo imali nula, pa rasli do 32, a onda kako starimo, tako neki gube zube i tako dalje. Ja još uvijek radim ovo za uvo, provjeravam. Jako da. Zanimljivo. Ali kad ste malo pre pokazivali kako se pamti definicije, pa kao bukvalno sam vidio sebe, zato sam se smejao, bukvalno sam vidio sebe kad sam studirao, to je to. To je bio moj način studiranja, znači da zapamtim nešto na pamet. Ali postojali su i momenti kada sam zamišljao film, ali nesvesno, znači ne kao je sad ću to da radim. I to mi se sad dešava uglavnom kada sad čitam knjige danas, u poslednjih recimo par godina, pošto mnogo volim da čitam i uživam u tome, i onda stvarno neke priče koje znate ono kad se kaže čujem ovu priču, ovo što čitam, kao čujem u glavi, ili vidim tačno sliku, tome se mnogo lako vratim, za razliku od nečega što sam samo
prešao, što sad kad bih ponovo čitao, imao bih utisak da, da je nešto novo za mene. Tako da, ako sam dobro sad sve razumeo što ste pričali, uhvatimo ključne reči, od njih stvaramo asocijacije za slike i mentalne filmove koje smo mi zamislili. Što je, da li je, što je čudniji naš film, pošto ste rekli da mašta može da radi svašta, što je čudniji naš film, to ćemo ga lakše zapamtiti. I da li je to ok, da li je to u redu, ili nema to nikakvog smisla. S obzirom da mi ono malo pre Kosogor delovalo kao, verujem da će većina ljudi zapamtiti. Ako me zamisle na nekoj Kosoj gori kako se penjem, da će konačno biti Kosogor, da se više nećemo mučiti sa tim. Ovaj, tako da, da li to ima smisla, da što je čudnije, da li je to ok, ili treba da pravimo neke druge asocijacije. E, stvari u tome da naš mozak prirodno povezuje stvari. Ja, moj mozak je povezao, da kažemo, veliki broj informacija prilikom mog dolaska od moje kuće do vas, u vaš studio. Tako. Pa je moj mozak povezao, da kažemo, delove ovog studija već u jednu celinu. I otprilike i kad izađem napolje, ja znam tačno šta se gde nalazi. Tako, znači, mozak stalno nešto povezuje. Hteli mi to ili ne. Prolazite, recimo, nekom ulicom, uopšte niste zainteresovani za sadržaj nekog izloga. I onda kad prođete, odete pola kilometra dalje. Aha, to je prodavnica obuće, a one cipele Brown mokasine su, koliko se sećam, tu je negde 4900 dinara. Otkud sad to? Uopšte nisam bio nešto zainteresovan. Međutim, mozak je sve to snimio putem čula vida, tako, i zapamtio je informacije. Naime, Wilder Penfield, kanadski naučnik, je dokazao da čovjek ima savršeno pamćenje. A onda se i Tony Buzan zapitao, a zašto ja nemam savršeno pamćenje, a još sam nadprosečno inteligentan čovjek. A onda je otkrio, istražujući taj način kako da imamo savršeno pamćenje. Vrlo je važno istaći da, recimo, Dominic O'Brien, osmostruki svetski šampion u pamćenju, kao srednjoškolac, napustio školu zbog lošeg pamćenja. Međutim, saznao je za rad Tonija Buzana, upoznao se s njim, radio je s njim i Toni Buzan je njega, da kažemo, proverio i eksperimentalno video, njegov mozak je sasvim normalan. Nego dečko jednostavno nije naučio kako da pamti, kako da uči. Pa je prošao, da kažemo, obuku kod Tonija Buzana, vratio se školi, postao vrlo brzo najbolji učenik u školi, posle upisao i dva fakulteta, malo mu bilo da upiše jedan, i počeo da se polako takmiči. Znate, i kod nas ima ono školsko, opštinsko, gradsko, međugradsko, nacionalno i internacionalno. Kad je došao do svetskog prvenstva u pamćenju, na taj način, malo po malo, on je u 10 godina za redom 8 puta bio svetski prvak u pamćenju i 2 puta je bio drugi. Oni se takmiče u velikom broju disciplina. Kad se on takmičio, bilo je 14, sada ih ima skoro 20 disciplina i kogod želi da proveri kakve rezultate oni postižu na tim takmičenjima, ode na sajt worldmemorychampionship.com i videće kakve podatke oni pamte. Ja sam prisustvovao 13. svetskom šampionatu u pamćenju kao instruktor, predavač sistema obrazovanja Tonija Buzana, jer sam to pre 2 decenije u Engleskoj završio, ali mi instruktori iz celog sveta smo imali svoj kongres dok se je održavalo svetsko prvenstvo u pamćenju. Imao sam tu privilegiju da slušam i predavanje Dominika O'Briena na temu pamćenja i on je u jednom trenutku rekao, hajde sada neka neko zadaje cifre iz publike, a ja ću da pamtim. Zamolio je jednu moju koleginicu iz Japana da na tabli zapisuje te cifre. On je bio naravno leđima okrenut tabli, okrenut licem ka nama iz publike. I onda neko iz publike rekao 1, neko 6, 5, 0, 4, 2 i tako smo došli do 83 cifre. I rekao on u jednom momentu, dovoljno za sada, ne gubimo vreme, dovoljno, u redu.
I onda je počeo da se prisjeća. Bez ikakve greške se setio svih cifara po redosledu. Od početka do kraja. Mogao je da ponovi cifre i od kraja do početka. Ili od sredine da ide na početak i na kraj. Sasvim je sve jedno. Naučio je kako da efikasno pamti. Međutim, to nije ništa. Oni uče, nauče, da kažemo, broj u dekadnom sistemu koji ima preko 3000 cifara. Ben Pridmore je prvak sveta upravo u toj disciplini pamćenja cifara. On pamti preko 3200 binarnih cifara broja, binarnog broja. To su niz jedinica nula, na slučajan način izabran. 3200 i svega može da se seti. I imao sam tu privilegiju i čast i da razgovaram i sa Benom i sa Dominikom Brajanom, pa sam ih između ostalog i pitao kako oni to rade, mada sam znao i iz literature. Od ranije, davne 1976. godine sam kupio knjigu i vi možete imati super pamćenje, Arce Morija. To je u stvari pseudonim našeg čovjeka koji je, on se zove Veljko Petrović i krio se iza tog pseudonima da bi izgledalo kao neki stranac je napisao knjigu. U stvari naš čovjek je napisao knjigu, izuzeta knjiga u vezi sa pamćenjem. Pa sam onda počeo da primenjujem te tehnike. U čemu se radi? Pa jedan broj, opet taj broj, malo po malo delim na određeni broj cifara. Tako. Oni obično pamte 6 po 6 cifara. Evo recimo jedan primjer pamćenja određenog broja. Neka to bude neki binarni broj. Recimo 1 1, 0 0, 0 0, 1 1 0 1 1. Sa kako zapamtiti taj broj? Pa recimo, ranije, kad sam ja bio mladić, u Zvezdi su igrali Dragan Džajić, verovatno većina zna, većina ljudi znaju ko je Dragan Džajić, ali igrao i Jaćimović. Dragan Džajić je na dresu imao broj 11. Nekad su fudbaleri prvi tim nosili na dresu broj od 1 do 11. Danas može golman da ima 83 broje, na primjer. Ali ranije tako bilo. I sad ja prve dve cifre 1-1 imam sliku Dragana Džajića. 1-0, to mi je Jaćimović, jer je on na dresu nosio desetku. Tako. 0-0, dve nule, to ne znaju svi, ali veliki broj ljudi zna, to je između ostalog piše na vratima klozeta, toaleta. Tako, to je 0-0. 1, na golu je tada branio Dujković. Imam sliku Dujkovića. Tako. I onda 1-0, opet Jaćimovića, 1-1, na kraju je Džajić. I sad šta se dogodilo? Napravim sliku. Tako. Džajić i Jaćimović zajedno hoće u toalet. Tako. A u toaletu je golman. Ja, a Dujković tu naplaćuje i kaže... Ajde. Prvo Jaćimović, pa Džajić. Ulazi Jaćimović, tako je, pa onda ulazi Džajić. Ali prvo izlazi Jaćimović, pa onda ulazi Džajić. I tako i onda ih izbaci obojicu napolje. I tako se zapamti broj koji ima veliki broj cifara. I veći broj cifara. Znači opet pretvaramo nešto što je apstraktno u konkretno. Znači, brojevi, odnosno cifre, su apstraktne veličine. Sad ih pretvaramo, da kažemo, opet u paketima, u neke slike. Znači, 11 mi je Dragan Džajić. Jedinica je Dujković. Dve nule i tome slično. I sad, rekli ste, da se vratimo na lekciju, što je izuzetno važno. Kako sad neko štivo koje nije tako zanimljivo da pretvorim u zanimljivo za moj mozak? Pa upravo na ovaj način. Znači, pronalazeći ključne reči, povezujući ključne reči u mentalni film, ali u smisleni mentalni film scenario je dat u lekciji. Je li tako? Zna se o čemu se radi, ali moram ključne reči da oslikam. Ako nisu oslikane, onda
teško mogu da zapamtim. Recimo, neka definicija iz oblasti prava. Šta je to šteta? Prvo, kako da osmislim sliku za pojam šteta? Pa, šta vam možda pada na pamet u vezi s tim? Pa, obično kažu neka kineska vaza, ajde da kažem, iz dinastije Ming, prošlo dete i tras, šteta, ogromna šteta, tako, razbijena vaza. I sad ja sam oslikao pojam šteta. To je u budući u mom mozgu ta razbijena kineska vaza, to je za mene, da kažemo, preveden pojam šteta u sliku. I malo po malo tako ključne reči o slikama, ako već nemaju sliku. Kao što smo rekli, čaša ima sliku. E sad neko kaže, a kako da zapamtim scenariju? E upravo oslikavajući hoćemo. Zašto pamtimo veliki broj viceva na taj način što smo ih čuli samo jednom? Evo jednog vrlo interesantnog vica. Verujem da će biti zanimljiv. Naš poljoprivrednik izlaže na poljoprivrednom sajmu u Kini proizvod pašteta, piše pašteta od zeca. Dođe jedan Kinez, proba, kaže, ovo je mnogo ukusno, fenomenalno. Da li biste vi meni mogli da isporučite 1000 tona ove paštete godišnje? Kaže, pa mogu, kako da ne. Kaže, a izvinite, odakle ste vi? Kaže, pa ja sam iz Srbije. Pa koliko ja znam, Srbija je mala zemlja, otkud vama toliko zečeva? Pa znate šta, nije samo zečetina tu. Tu je, da kažemo, svinjetina i zečetina u odnosu 1:1. Kaže, ali mislite 50%, 50%? Ne, ne, nego jedna svinja, jedan zec. Aha, dobro, kaže Kinez. Pa tu se onda zečetina i ne osjeti. Pa kaže, pa zato zečetinu i ne stavljamo u poštetu. E vidite, vicevi su zanimljivi, sledi zanimljiv zaplet i još zanimljivi rasplet. Oni su visoko, da kažemo, slikoviti, neobični, blesavi i tako dalje. Jednom čujete vic i vi ga zapamtite za ceo život. Odmah uđe u dugotrajnu memoriju. I vi tog vica možete da se sećate kad god hoćete. Možete čak i da se ne sećate, da ga ispričate i 2 decenije. I onda odjedanput neko pomene jednu ključnu reč, zec ili pašteta, i u deliću sekunde na površinu svesti ispliva vic o zečoj pašteti. I vi se setite. Znači, dovoljena je ta jedna ključna reč, ako smo oslikali, da tako kažemo, lekciju, da pokrene celu lekciju i vi pričate lekciju od početka do kraja, pa makar imali 200 strana. Znači, strategija nam je sve vreme pred nosem. Kako da nešto uđe u dugotrajnu memoriju. Samo je primjena bila na jednom polju, a ne na što se tiče čitanja, što se tiče učenja. Tako jako je. Zanimljivo. Baš vidim ono vic, tako da neko kaže, čekaj, ja ti ispričam, nešto me asocira. Sad smo čuli ono vic za surprise, pa mi je to kao svaki put kada me nešto asocira, ja se odmah vratim. Da. Baš zanimljivo. Jest. E sad, stvar je u tome da mi, pretvarajući i ključne reči taj scenarij u interesantan mentalni film i mentalne slike, mi počinjemo da koristimo mozak na pravi način. Kao kad koristite neko sredstvo na ispravan način, vi imate željeni rezultat. Vozite onaj stari bicikl, takozvani kontraš. Ponika. Ga vozite napred, on ide. Ako ste na nizbrdici, ne morate ni da okrećete pedale. On ide napred. Ali probajte da ga vozite unazad. Ne može. Upravo zbog mehanizma tog takozvane kontre. Kontrom kočite kretanje napred, ali ne možete da vozite bicikl unazad. Ovaj neki mountain bike možete. Tako. Ili onaj što deca svašta rade s tim biciklima. I napred i nazad, i jedan točak, prednji i zadnji. Sasvim je sve jedno. Ja to ne znam, ali deca znaju. Zato što vežbaju. E što više vežbate, to postajete veći ekspert. I postajete ekspert za učenje. I kad postanete ekspert za učenje, vi samo učite. Tako. Kao i kod bicikla.
naučite da vozite bicikl, sad možete da vozite i taj kontraš starije, možete i pony bicikl, možete i mountain bike i koji god hoćete bicikl, vi ćete da ga vozite. Isto i sa automobilom. Naučite da vozite automobil, sad lakše je ako je luksuzni, tako ako ima automatski menjač još lakše i tako dalje. Ali kad ste naučili da vozite, vi samo vozite. Da li u pitanju Mercedes ili u pitanju Zastava ili Peugeot, Renault ili neki peti model, odnosno proizvod neke pete fabrike. Sasvim je svejedno. Tako i sa učenjem. Kaže, kako ja da učim sada filozofiju? Majka jednog studenta me pitala, kaže, kako da napravim mape uma u vezi sa filozofijom? I onda je videla mog učenika, njenog sina, koji inače studira filozofiju, kako pravi mape uma u vezi sa filozofijom. I kaže, ja nisam verovala da je to moguće u filozofiji. Pa ja kaže, moguće je primjena na svakom predmetu, ali je potrebno da naučimo osnovne stvari, kako mozak radi, kako pamtimo i kako da smestimo brzu informaciju u dugotrajnu memoriju, onda nema nikakvih problema. Evo recimo, da li smo u školi učili koliko se informacije dugo zadržava u kratkotrajnoj memoriji? Većina nas to nije učila. Svega oko 2 sekunde. I onda informacija biva zaboravljena. Znači, ako hoću nešto da zapamtim, ja brzo moram da stvorim sliku. Ljudi se upoznaju i kaže, ja sam Ivan Kosogor, ja kažem, ja sam Branislav Maričić i posle 2 sekunde, reče mi čovjek kako se zove, ne mogu da se setim. Da. Kad se upoznam, obično zapamtim ali samo svoje brzo, ime. Ako steknem tu rutinu da brzo stvaram slike, onda ću da osmislim ono, Kosa Gora, sad još Ivan, pa to je napolju, van, kaže se drugačije, van, je li tako? Ivan, odnosno Ivan, je napolju i ide Kosom Gorom, tako? I zapamćen. Branislav, kako bi zapamtim Branislav? Ako zapamtimo Brani, Slav, pa dodam još jedno slovo, slavu. Pa kao ja branim svoju slavu, tamo mi je, da kažemo, ikona, sveća, slavski kolač, neko mi napada slavu, ja branim slavu. E tako. Ili brani s lav. Aha, lav. Pa zamislim sebe na golu, odnosno zamisli ta osoba koja hoće da zapamti moje ime, kako ja i lav brani, je li tako, brani s lav. Znači, ja i lav branimo na golu i niko ne može da nam da gol. I odmah smo osmislili slike i paket slika i to se onda seli odmah u dugotrajnu memoriju. Ne moram 100 puta ponavljam jednu te istu definiciju. Evo jedne kratke priče koju će svako da zapamti. Ja bih voleo da neko i napiše posle u komentarima da je zapamtio. Evo, dvonožac sedi na tronošcu i jede jednonošca. Tada naiđe četvoronožac i dvonošcu otme jednonošca. Tada dvonožac uze tronožac i udari četvoronošca. E sad, ako smo pravili slike, ja hoćete možda da ponovim? Da ponovite. Da. Ajde da probamo. Dvonožac sedi na tronošcu i jede jednonožac, dolazi četvoronožac, uzima dvonošcu jednožonac, dvonožac uzima trožonac, e tu sam stao, i udara četvoronožac. Okej, da. E sad, cela priča ima, da kažemo, svoje junake. To su dvonožac, tronožac, četvoronožac i jednonožac. Jednonožac, okej. Dvonožac je čovek, je li tako? Tronožac je stolica na kojoj sedi, koja ima 3 noge. Četvoronožac je pas. Čovek jede jednonožca, odnosno jede batak. Je li tako? I sad imate kompletan mentalni film. Tako. Sedi čovek na tronošcu i jede batak. Tada naiđe kuca, četvoronožac, je li tako? Pošto i on voli batak, on mu otme batak, je li tako? A on se iznervira, uzme tronošca i udari tronošcem
četvoronošca, odnosno psa. I to ne može da se zaboravi. Ali ako ide ono bubanje, bez slika, ponovit ćete 100 puta, zapamtit ćete, a prek sutra, kako ono beše, ne mogu da se setim. Ja sam, kad ste pričali, ja sam zamišljao bukvalno kao u mašti tronožac stočić koji se, i dvonožac isto kao neka vrsta stočića koji sedi. Tako sam stvorio sam sliku odmah, poučen upravo s celom ovim razgovorom, ali sad kad ste pretvorili u psa, čoveka i batak, sad nemam više, ne trošim energiju da se setim, kao sad mi je to tu. Sad mi je jasnija slika. Jako zanimljivo. Znači, ako sam vas razumeo, ne postoji loša memorija, postoji neistrenirana memorija. Odnosno, nema, ako je sve u redu sa zdravljem mozga, ako nešto loše pamtimo i ako slabije pamtimo, to ne znači da je problem do nas, to je problem samo do treninga mozga. Tako je, tako je. Znači, ako znamo osnovne stvari o mozgu, kako on funkcioniše, onda ćemo znati kako da ga upotrebimo. Opet govorim o biciklu, jer svi znamo da vozimo bicikla. Znamo da ga upotrebimo da iz tačke A... Google mi se pali s vremena na vreme sam, tako da, ali to je to, sve okej. Okay. Dobro, dobro, nije problem. Znači, ako znam da vozim bicikl, znam da dođem od tačke A do tačke B. Tako i student, bez obzira šta studira, ili srednjoškolac, osnovac. Tačka A je polazak u školu, recimo u 5. razred osnovne škole, polazim sada. Tačka B je moj cilj, da stignem do kraja školske godine i da imam željeni rezultat. Da imam recimo sve najbolje ocene. Zašto da ne budem ambiciozan? A ne da imam neke trojke, dvojke i tome slično. Možda je nekome i to cilj, ali kada stekne glad za znanjem, onda brzo pretvara, da kažemo, te ciljeve u neke više ciljeve, da ima najbolje ocene. Ne zbog ocena, nego da ima maksimalno znanje, jer to znanje može da upotrebi, kao recimo strani jezik. Sad ja sam učio, evo, moj primer konkretno, imao sam 23 godine kad sam otišao u Englesku prvi put. Tamo sam boravio 2 meseca, ja sam imao školsko znanje engleskog jezika, plus što sam išao na Kolarčev narodni univerzitet i tamo sam imao trening engleskog jezika. Meni je trebalo nekoliko dana da ja, da tako kažem, progovorim engleski na engleskom. Šta je prvo bilo? Ako me neko nešto pita, a ja onda formiram odgovor na srpskom, pa to prevodim na engleski, ali ne smem bukvalno da prevedem zbog različite rasporeda reči u rečenici, različite gramatike, da bi mogao da me shvati. E, posle nekih 7 dana to prevođenje je nestalo. Ja sam počeo spontano da razgovaram sa ljudima. Kao da sam oduvek tamo. Ne bukvalno svemu, zato što moje znanje tada i nije bilo baš veliko, ali je bilo dovoljno da se ja sa svakim uspešno sporazumevam. Ako nešto i ne znam, tu je i neverbalna komunikacija, tako, koja je između ostalog veći deo komunikacije. Zašto deca, ne znajući jezik, gledajući crtane filmove, nauče strani jezik? Slušaju, gledaju mimike, izraze lica junaka crtanog filma, tako, neverbalna komunikacija i shvataju. Moje unuke će za koji dan imati 16 meseci. Kad bih vam rekao da gotovo sve razumeju, ne biste mi verovali. Gotovo sve. Naravno, ne bukvalno sve. Ne razumeju, da tako kažemo, ove definicije o kojima smo govorili. Ali u okviru njihovog, da kažemo, znanja i starosne grupe, bukvalno znaju sve. Koliko su one srećne što imaju vas za deku? Šta ćete sve da ih naučite i odmah od malena kako da uče, tako da to je već im onako, ne volim tu reč zavidim, ali u ovom kontekstu je slatka reč zavidim, stvarno imaju puno sreće. Hvala vam lepo. U nekoliko navrata, to je stvarno moje mišljenje, u nekoliko navrata smo spominjali Tonija Buzana, vi ste pre više od 2 decenije na naše prostore doneli sistem učenja i brzog čitanja i kreativnog učenja i pamćenja koji je Tony Buzan
osmislio, napravio, izučio, ovaj, i sistematizovao, da tako kažem, da bude jasno i praktično. Nekoliko puta smo pričali o tome da pamćenje i brzo čitanje i sve ostalo može da se nauči. Vi ste jedan od instruktora danas i ono što se meni posebno dopada, ova tema je nekako aktualna u poslednje vreme kod nas na našim prostorima, ali ja sam hteo da pričam sa nekim ko je izvor toga, da tako kažem, a neko ko je direktno upoznao i učio Toni Buzana u inostranstvu i doneo to kod nas, to ste vi, tako da gde ljudi mogu da vas pronađu, mi ćemo ostaviti u opisu ovog videa linkove ka najnovijim treninzima, možemo to ažurirati zajedno sa vašim timom, oni će mi slati te linkove, da šta ljudi tačno mogu da očekuju da mogu da nauče kod vas, da malo pričamo i o tome. Siguran sam da će biti dosta zainteresovanih nakon ovog predavanja. Pa, edukativni centar Finesa postoje već više od dve decenije. Upravo ste. Ja sam počeo da držim seminare jer sam licencirani predavač Britanskog Buzan centra od pre dve decenije i što je izuzetno važno, održao sam više stotina seminara i imam više od 10.000 onih ljudi koji su bili zainteresovani za naše seminare. Bilo je tu i učenika osnovne škole, srednjoškolaca, studenata, ali i ozbiljnih profesionalaca koji moraju permanentno da se obrazuju, specijaliziraju nešto u okviru medicine, prava, upisuju master studije iz recimo mašinstva, elektrotehnike ili doktorske studije i tome slično. Stvar je u tome da sam tokom te protekle dve decenije, radeći i sa drugim stručnjacima, kreirao program koji smo nazvali pobedničko učenje. To je program koji prati, da kažem, obrazovni program koji prati školsku godinu i časovi se održavaju jedanput sedmično, dva do tri nastavna časa, tokom cele školske godine, gde deca ili odrasli, nije važno, svi smo mi deca i ja sam dete svojih roditelja, tako, svi smo deca, neki su i roditelji, baka, deka i tome slično. Znači, svako ko želi, može da nauči kako da efikasno sa lakoćem i zadovoljstvom uči. Upravo u pobedničkom učenju ne samo da naučimo kako se uči, nego kako se uči bilo koji od predmeta u školi. Jer nije isto učiti matematiku i psihologiju, recimo. Nije isto učiti fiziku i engleski jezik. Jer su različite discipline i informacije se na različiti način i predstavljaju. U fizici imamo razne zakone, tako, imamo i neke obrasce, formule, imamo i zadatke koje treba da radimo. Naravno i u okviru jezika imamo formule. Ne kao u fizici, ali određene vrste formula. Pa sadašnje vreme kako se gradi u srpskom jeziku, kako se gradi u engleskom, kako se gradi u francuskom i tako dalje. Znači, i tu postoje odgovarajuće formule. Ili u muzičkom obrazovanju. I tu postoje formule. I tako dalje. Stvari u tome da naučimo kako da učimo svaki od predmeta. Kako svakom predmetu da priđemo na pravi način. I kako onda možemo da imamo željeni rezultat. O tome se konkretno radi. A nazvali smo ga namerno pobedničko učenje, upravo zbog toga što treba deca da stvore pobednički mentalitet. I trebalo bi i kao nacija da težimo tome, da stvorimo pobednički mentalitet. Već i to mi negde pobeđujemo, ali negde i gubimo. Ali taj poraz da ne smatramo porazom, nego poukom za budućnost. E to deca, nažalost, ne uče u školi. Nego, nešto ne znaš, sedi jedan. Pomenuli ste u nevezanom razgovoru, kad smo prošli put govorili da ste imali iskustvo, da kažemo, potezanja ovih dlačica. Ja sam bio uvek nemiran na času, pa je nastavnica biologije rekla: Maričiću, dođi ovamo na dve dlačice. I ja priđem, a ona ovako. Povučena gore, ono boli. I onda sam ja zapamtio to jednom zauvek. Pa sam bio malo mirniji. Jedino ako ne gleda, onda ja opet malo mrdam. Ali stvar je u tome da treba da nam bude, da kažemo, zanimljivo na časovima u školi ili na fakultetu. Ali ako nije zanimljivo,
Naš mozak treba da se pozabavi time, da mu bude zanimljivo. E upravo ovo o čemu smo prethodno govorili dovodi do toga da čak i ono dosadno postaje zanimljivo. Jer ja odmah prevodim ono, da kažemo jednolično, dosadno gradivo u zanimljiv mentalni film i tako zapamtim sve. Dobro se sećam svog druga iz srednje škole. Ja sam inače završio elektrotehničku školu, kasnije sam išao i na fakultet, ali ne elektrotehnički, nego završio sam saobraćajni fakultet. Kasnije sam završio i u Americi institut za menadžment i sistem Tonija Buzana i mnogo toga još, ali nije to važno. Važno je upravo da počnemo da uživamo u učenju i onda, kao što sam već napomenuo, da grabimo sve više i više znanja. I onda kad imate nešto, ma nije to ništa, hoću još. Neko upiše i drugi fakultet i treći i tako dalje i ne zaustavlja se na tome. Neki ljudi imaju po 50 doktorata, ali pravih doktorata. Ne onih balkanskih, da tako kažem. Nekih od balkanskih, naravno, svaka čast svakom. E, upravo, ovaj program pobedničko učenje podrazumeva, prvo, da naučimo kako da efikasno sa lakoćom i zadovoljstvom učimo, a onda da pravilno korišćenje svog mozga upotrebimo na nastavnim predmetima i na našim časovima, što je najvažnije, na našim časovima kad se savladaju osnovne tehnike, mi praktično radimo na savladavanju nastavnog gradiva, bez obzira koji je to predmet u pitanju. Iskusni nastavnici, oni pokazuju polaznicima programa, obrazovnog programa pobedničko učenje, kako se, da kažemo, uči konkretna lekcija iz konkretnog predmeta. Pa kad nauče, kako da nauče? Nekoliko lekcija znači da nauče i sve lekcije iz određenog predmeta. Evo recimo uzimo konkretno biologiju. O čemu govori biologija? Pa o živim bićima. Pa ta živa bića jednostavno imamo biljni svet i imamo životinski svet. Tako. Pa šta učimo u vezi sa životinskim svetom? Pa prvo kako je građen. Kakva je građa? Šta ima čovjek, da kažemo, od delova? Naprimjer. Ili šta ima krava od delova? Pa koja je razlika između krave i čovjeka? Naprimjer. Čovjek nema rogove, a krava ima. Čovjek nema repa, krava ima. I tome slično. Dajem samo kao primjer. Tako. Ali učimo upravo o građi. Pa onda učimo o funkciji tih delova. Mi znamo, jedan deo je jetra. Ali koje funkcije ima ta jetra? Naprimjer. U biljnom svetu opet, neka biljka, prvo kako se naziva ta biljka na našem, pa na latinskom jeziku. Tako, ste upamtili kako je ren na latinskom? Sjetite se samo slika. Vraćam. Da. Ruku smo imali, armoracija rusticana. Bravo. Radi. A kažem, to je drugi mozak vama servirao informaciju. Ali kad vi stvorite slike i scenario, zauvek je zapamćeno. E zato je učenje brzo i lako i zanimljivo. Apium graveolens. Opet nešto na latinskom. Tako. To je celer. Definitivno je lakše učiti, znači, na srpskom. Učimo o biljkama i moramo znati, recimo, u okviru nekog jezika, u ovom slučaju latinsko, kako se ta biljka kaže na latinskom, ali imamo i delove biljke. A svaki deo te biljke opet na latinskom. Kako to naučiti? Mnogi kažu, ma to je nemoguće. Kako je nemoguće kad ima diplomiranih biologa koliko hoćete? Sve je moguće, sve mi možemo, ali moramo i da stvorimo taj pobednički mentalitet. Ja sam pobednik. Ja sam pobednik nad lekcijama. Ja sam pobednik u okviru sticanja znanja. I to je najvažnije. Neko to zove i samopouzdanjem, verovanjem u sopstvene sposobnosti. Ali nekako su se trudili autoriteti da nam ubiju samopouzdanje. Pa ja znam o tome. A imate sigurno i vi neke iskustva iz osnovne i srednje škole. Pa naravno. Onaj Bane glup, stalno nešto pita. Da, on nema pojma. I tome slično. Kažu moji drugovi i drugarice.
ja ohrabrujem svoje učenike i govorim, najinteligentniji ljudi na svetu postavljaju najveći broj pitanja. Tek kad razjasne sebi sve, tada prestaje bujica pitanja u vezi sa tim predmetom. Ali nastaje nova bujica pitanja u vezi sa nečim što ne znam, što ne razumem, hoću opet da saznam. U tome su deca fenomenalna. Oni nemaju kočnice. Kao što kažem, u prvom razredu, ko zna koliko je 2 i 2? Ja, svi se javljaju. U petom razredu osnovne škole nema ni jedne podignute ruke. Izgubili smo samopouzdanje. I ako znamo, ne smemo da se javimo. Napravili smo neke kočnice. Upravo treba da prevaziđemo tako nešto, da steknemo samopouzdanje, a upravo na časovima pobjedničkog učenja i to učimo. Kako da budemo samopouzdani, ali ne ono na osnovu neznanja, nego na osnovu stečenog znanja, da imamo samopouzdanje. Jer neki učenici znaju sve, ali prilikom ispitivanja ne mogu ničega da se sete. Da, blokada. A kažite mi koliko traje pobjedničko učenje, trening? Prvi deo pobjedničkog učenja je, ili prvi modul, to je efikasno, ubrzano i kreativno učenje, on traje 8 meseci. Znači koliko traje jedna školska godina, s tim što imamo 2 do 3 časa nedeljno. Obično se časovi održavaju subotom ili nedeljom, neki put i radnim danom, ako se dogovorimo tako sa polaznicima seminara, i tako idemo iz nedelje u nedelju. Svaki put oni dobijaju takozvani domaći zadatak, ali sada domaći zadatak koji rade sa zadovoljstvom, jedva čekaju sledeću subotu, recimo, da dođu i da pokažu. Vidite ono što sam ja uradio, kako je to interesantno. I naravno svega se sećaju. I tako idemo tokom školske godine, savlađujemo tehnike i primenjujemo na nastavnom gradivu i na kraju deca imaju rezultat. Stekli su radost saznavanja koju su možda izgubili u međuvremenu, a imali smo svi u predškolskom periodu. Naučili su kako da efikasno sa lakoćom i zadovoljstvom uče. Imaju željeni istečen rezultat, znači uvere se da to funkcioniše. I onda to kasnije samo primenjuju. Drugi deo programa ili drugi modul je savršeno pamćenje i brzo čitanje. Tu učimo napredne tehnike pamćenja, pomoću kojih možemo da zapamtimo na stotine, ako treba i hiljade i ne znam koliko hiljada informacija, vrlo brzo i lako, i da se toga svega lako setimo, ali učimo tehnike efikasnog i brzog čitanja. Većina ljudi čita svega oko 20 stranica teksta na sat. Ima tu i doktora nauka koje sam ja testirao, koji su fenomenalni stručnjaci i doktori nauka, pravi doktori nauka koji čitaju svega 17 do 18 stranica teksta na sat. Pa se pitam, pa kako ste samo pročitali ili naučili internu medicinu, tu ima 4000 stranica teksta, koliko vam je vremena bilo potrebno da to pročitate, a kamo li da savladate. Ali oni dokazuju da se i to može. A kako bi bilo da sam imao ne 17 stranica na sat, nego tehniku da čitam 34 svega? Koliko vi čitate? To je dvostruko brže. Koliko vi čitate, rekli ste mi, nego hoću da kažete samo. Pa ja sam tu negde između 120 i 150 strana na sat. Međutim, kad to kažem, neko kaže to je nemoguće. Međutim, ja sam se uverio u Engleskoj da je potrebno se podvrgnuti odgovarajućem treningu. Usain Bolt trči ispod 10 sekundi na 100 metara, a ja trčim 18. On trenira. Ja ne treniram brzo čitanje, odnosno brzo trčanje. Tako. Ali treniram nešto drugo. Ja imam đake koji su i dvostruko bolji od mene. Možda ima i oni koji su trostruki. Svetski rezultati govore da je moguće čitati i 300, i 500, i 1000 strana na sat. Ja ne znam kako oni postižu 1000, ali verujem, jednostavnim treningom dolaze do toga. To više i nije čitanje, to je fotografisanje stranica. Da, Toni Buza navodi u svojoj knjizi Brzo čitanje primer jedne Ruskinje koja toliko brzo čita, u stvari ona ne čita, ona fotografiše stranice i zna sve šta piše tamo od reči do reči. Nego, kaže, mogla bi da čita i brže, ali ne može toliko brzo da okreće stranice. Fizički ne može da postigne veću brzinu okretanja stranica. Sve je moguće. Naš mozak je
još jednom da ponovim, savršeni biokompjuter koji može apsolutno sve. Ako ga na pravi način treniramo, imaćemo i pravi rezultat. Sa ovim bismo mogli da završimo. Ja ću da pozovem sve ljude koji slušaju sad ovo, koji imaju interes da nauče kako da kreativno, verujem da svako na ovom svetu ima interes da nauči kako da kreativno uči, kako da zapamti, kako da brzo čita, kako da prosto ima jedan set alata koji će mu pomoći da sazna više, a samim tim, kao što ste rekli, od samopouzdanja, dolazimo preko znanja i samim tim postaje dostupnije učenje i samim tim je i radosnije, kao što ste već rekli. Ja samo onako mogu da pretpostavim šta će biti nakon čitanja i ove knjige. Definitivno sam sad zainteresovao i za brzo čitanje i za ceo taj koncept koji bi meni, kao nekome koji ja čitam jednu do dve knjige nedeljno, koji bi meni bi to znatno ubrzalo taj proces i dalo bi mi još veću sigurnost da znam, ako sam pročitao, ne znam, ja sad čitam Jordana Petersona, da znam da ću zapamtiti sve najvažnije stvari iz te knjige, gde mogu da se vratim, pa ovo mi je bilo stvarno zanimljiva lekcija kada pričam ili kada snimam podcast i tako dalje. Meni je jako važno kada vodim ove razgovore da čitam i da konstantno učim. Tako da ostavit ćemo sve linkove ispod. Vi imate i intenzivne treninge koji traju kraće od nekoliko meseci, kao što ste sada rekli, gde ljudi mogu da nauče kako da brzo čitaju, ili tako, sam bravo? Tako je. I ja bih samo na kraju napomenuo da mi već dugo godina radimo, ne samo u Srbiji, nego radimo i u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj, ubrzo ćemo biti i u Makedoniji, Crnoj Gori, Austriji, i da kažemo, malo po malo pobedničko učenje osvaja prvo Evropu, a onda zašto da ne i van Evrope. Naravno, svaka čast. U velikom broju gradova već imamo otvorene centre, većina je u centrima Malac Genijalac, gde se uči mentalna aritmetika, i u Beogradu recimo imamo Malac Genijalac Vračarac, u okviru koga imamo pobedničko učenje, a kažem, i u ovim pomenutim republikama u više gradova se odvija nastavni plan i program pobedničkog učenja. Ovo što smo sad pričali, samo bih, to je vezano za đake, ali isto tako, recimo ja koji volim da čitam, ima smisla i za mene da dođem, da li je to pobedničko učenje kurs ili postoje neki drugi kurs koji ima smisla za to, ja sad hoću, čitam knjige prosto za sebe, hoću da više zapamtim iz tog pročitanog i hoću brže da čitam. Pa odlično pitanje. Mi smo rekli na početku, svako ima svoj cilj i da smo svi mi učenici. Tako. Znači, pošto vi želite, volite da čitate knjige, ne samo da čitate zbog čitanja, nego da iz njih nešto saznate. Tako. Ali nemate toliko vremena da se posvetite sada tom programu koji traje 8 meseci ili 9 meseci, vi ćete doći na jedan od programa koji je intenzivan. Pa recimo, ako želite da poboljšate svoju brzinu čitanja i stepen razumevanja i pamćenja onoga što ste pročitali, doći ćete na jedan intenzivni seminar koji možda traje 15 dana. Određeni broj časova tokom dana ili traje možda 2 dana. Jer svako ima neki svoj cilj. Tako. Nekom je cilj da bude kao Novak Đoković, prvak sveta u tenisu, pa neko kaže, meni je dovoljno da bude među prvih 10 ili prvih 50 na rang listi. Ne moram biti prvi. Znači, svako ima svoj cilj, pa prema cilju koji ste zacrtali, vi ćete da odaberete paket, da kažemo, informacija koje su vama neophodne. U ovom trenutku, što ne znači da nećete biti ambiciozniji kasnije, kad vidite rezultate. Tako. Svi krenu ja samo da udvostručim svoju brzinu čitanja i stepen razumevanja i pamćenja i bit će fenomenalno. Ali kad to dostignu, kaže, pa malo mi je ovo, mogu ja još brže i još bolje. I tako malo po malo, kao što sam više puta napomenuo, postajemo gladni znanja. A to je cilj. Jasno. A kada postanemo gladni znanja, vi nam možete pokazati kako da dođemo do tog znanja. To je sjajno. Čikabane, hvala puno na fenomenalnom razgovoru, na mnoštvu praktičnih saveta i smernica. Zapamtili smo priču o tronošcu, dali ste dosta konkretnih primera koji su jako zanimljivi i dokazali smo da sam zapamtio REN, kako se kaže, tako da ova tehnika radi. Ja se radujem našim narednim razgovorima. Linkovi su ispod za sve radionice koje vi držite i za sve
edukacije koje, za koje ljudi mogu biti zainteresovani. Ja se radujem našem sledećem susretu. Hvala vam puno. Hvala vama. Hvala svima vama koji ste slušali podcast. Ako ste prvi put na ovom YouTube kanalu ili na bilo kojoj podcast platformi, najbolji način da nas podržite jeste da se prijavite, odnosno da nas zapratite. Drugi najbolji način jesu PayPal jednokratne donacije. Hvala svima koji nas na taj način podržavaju i Patreon, gde dobijate pristup svim razgovorima unapred i nekada i bonus lekcije. Ljudi, hvala vam puno, uživajte, vidimo se.